Mart 2014. godine je najrealnije vreme kada će početi da radi reciklažni centar u ulici Ivana Milutinovića, izjavio je prilikom mobilaska objekta generalni direktor Bratislav Vučković. Završavaju se poslednji građevinski radovi, posle čega će uslediti montaža opremi i linije za reciklažu. Do tada treba utvrditi model naplate reciklirane robe, dodao je Vučković. Očekujem montažu opreme tako do kraja godine da oprema pristigne, ta oprema linija za reciklažu, tako da su sva moja očekivanja do već marta meseca ovaj, ovaj pogon može, pogon za reciklažu unutar javno-komunalno produseće Medijana, potpočne sa radom i na taj način ostvarimo neke dodatne prihode, a i pružimo našim sugrađanima jednu novu uslugu da donoseći neki reciklabirni materijal mogu da na taj način dobijaći potvrdu umanje svoj komunalni račun za taj iznos za vrednost Izgradnja reciklažnog centra traje već nekoliko godina, a kasni se iz proceduralnih razloga, tvrdi Vučković. Projekat je vredan 58 miliona dinara i realizuje se od sredstava grada sa 28 miliona i države koja je dala 30 miliona dinara. Prvi čovek gradske čistoće kaže da će se novac vratiti vrlo brzo po puštanju objekta u rad. Reciklažne centre do sada imaju gradovi poput Sombora, Novog Sada, Kragujevca, Jagodine, dodao je Vučković.